3 puta 1 jednako je 3. 3 puta 2 jednako je 6. 3 puta 3 jednako je 9. 3 puta 4 jednako je 12. 3 puta 5 jednako je 15. 3 puta 6 jednako je 18. 3 puta 7 jednako je 21. 3 puta 8 jednako je 24. 3 puta 9 jednako je 27. 3 puta 10 jednako je 30.